njegovim roditeljima da će 13. rođendan da mu dočekaju na grobi. Znači, ona je imala, on je imao 12 godina. Ova mala, znači, bavila se od 12. godine prostitucijom za Crnu ružu. I ovaj, sad radili smo ovako, u jednoj ovaj, sobi, otišli smo kod njih u tom gradu, ali nas je zvao nas je Centar za socijalni rad tog grada. U jednoj sobi je bio profesor Pavle sa malom, a u drugoj ja i Buca sa majkom. Majka ima drhtavicu, trese se, povraća, ima dijare, znači da ne opisujem ovo ono, i mi shvatimo, znači znamo mnogo toga, znamo mnogo žrtava da je majka u heroinskoj krizi. Žena ozbiljna koja radi, nema veze nikakve s ulicom. Za to vreme doktor Pavle pipa malu, čupa sve iz nje. Znači on je neverovatno dobro to radi. On radi još, mislim, još je samo sad je čovjek u godinama, 80 godine ima. Tako da, ovaj, čupa. Mala priznaje doktoru, dok mi shvatamo odmah šta se dešava majici, da je svaki dan, nju su navukli sa namerom na heroin, da bi bolje radila, da ne bi razmišljala o tome tete od 12 godina. To je bio neki Sale koji je, koliko se sećam, bio izbjeglica sa Kosova, došao je tu u taj grad i tako je to oformio za nekoga iz inostranstva i to je to. Ne znam, posle nismo čuli više ništa za njega, ni za njih tamo. I ovaj, mala kad je uzimala svoju dozu, stavljala je majici po savetu njihove u kafu. Mešalo je, majka je pila, znači dva put dnevno je pila heroinsku kafu. To sam ja u knjizi opisao, pričali smo o tome mnogo puta na televiziji. Ukratko, da ne malu, majka se, kako se kaže, žargonski skine se na suvo, Malecku odvedemo kod doktorke Julijane u Drajzerovu ulicu i mala se za dve nedelje, kako se kaže, skine sa heroina, znači skine se. Međutim, kažemo mi majci, kažemo, problem će biti kada se ona, kada ona prestane sa korišćenjem narkotika, kada dođe u zdravu pamet, pa kada bude svestan koliko je ljudi spavala tu za, bila je cifra 20 evra po tome šta im je radila i to je sve radila za njih, za njega. Ne znam koliko devojaka je radila za tog zlikovca, Skota, ne znam kako bih ga nazvao. Ovaj, problem će biti kada mala dođe sebi i kad savest počne da joj radi. Kažemo je bolje da se vi preselite, da odete u neki drugi grad. Međutim, nije nas poslušala, više nismo bili u kontaktu, ne znam šta je bilo. Ne znamo šta je s tom devojkom. Nadam se samo da da Bog da je živa i zdrava, to je sad već što je bilo davno, to je devojka, sigurno ima 30 i nešto godina. Nadam se da je živa i zdrava. Da, ja Acu Stričevića u principu ja i on se poznajemo, ja čak nisam ni znao, pa kasnije sam saznao da je on imao taj problem još kao dete. Jeste, da, dobar je momak Acu Stričević i to. Da, on je. Jeste, on je super dečko ovako za razgovor, da se sedne s njim, da se popriča, mi se poznajemo. Da se poznajemo dobro. Super inteligentan je momak, eto on može ti nađi njega, ti on i priča celu tu priču. A koliko dugo traje, da kažem, vraćanje čoveka u realnost iz te sekte, u stvari koliko dugo traje to dekodiranje čoveka? Zavisi, brate, ne mogu ja tačno ti kažem, to je sve individualno i stvar od sekte do sekte. Nekom treba mesec dana, nekom treba 6 meseci, nekom treba 5 godina, zavisi koja je sekta, zavisi koliko si ušao, zavisi kakva si lično, zavisi kakva je okolina, zavisi koliko su dobri u manipulaciji, sve je individualno. Ne možeš ništa napamet, ne mogu ja napamet da ti kažem. Znam da sam, da lično smatram da je najgoru štetu prave Scientolozi i neke pseudohinduističke organizacije kao što je Vaishnavska zajednica, u narodu poznatije kao Hare Krishna. Veoma veliku štetu prave u glavi, ali Scientolozi su, dok vidiš ta mala što sam ti sad pričao, i sad inicijacija te male, to se već graniči s paranormalnom. Mala je morala da prespava da bi ušla u tu, taj ogranak Crne ruže, malo falo ti kažem ime grada, nema veze, u tom gradu. Ovo je morala da prespava u grobnici od jedne žene. Mi su, znači, otvorili, ona je spavala na trulom sanduku, sačuvao je Bože. I mala meni priča, posle dok je ovo, kaže da
skoro svaku noć je sanjala tu ženu koja je u snu dolazila i pričala s njom. Šta to ostavlja? A oni se mahom, mada u zadnje vreme nešto nisam čuo, skupljaju po grobljima, orgijeju po grobljima, jer njih privlači energija mrtvih. Tako da, eto, to je to. Reci mi, rekao si da si bio u Americi kada je održan Noć veštica. Da. Jel to možeš da uporediš sa nekom našom manifestacijom? Brate, ono je sajam ludaka. Ono je sajam ludaka da su svi maskirani, svi divlji. Mislim, ne liči mi u ovim godinama da vrištim, da ih imitiram, ali to je strašno. To je strašno. Ujutru su kao ispijene krpe, a svi su ili su zombi, ili su vampiri, ili su veštice, ili su vukodlaci, ili su Frankensteini, ili su demoni, đavoli, Sotone, Lucife. Ma sačuvaj Bož, sačuvaj Bož. Deca mala vode i majka, ona maskirana u đavolči. Daj bre, brate, mili. Nisam ja neki fundamentalista, nisam, hoću ja i da se našalim i sve, stvarno gledam, stvarno sam fleksibilan, znači nisam, ali ono bi svakom zasmetalo, baš ti smeta, učeš dete i učiš ga, izgovaraš to što izgovaraš, daj bre, brate, pa čemu se nadaš, pusti me toga. Da, oni su baš, da kažem, otišli u krajnost, što se tiče... Ma, sad ti, brate, rekao gde su otišli, i baš tamo su otišli. Znači, upravo to. Da, oni su doživjeli vrhunac tehnologije, znači vrhunac, ali su se duhovno sunovratili. To je sunovrat. To više ne, to ne vidi, morala nema. Što se tiče morala, morala sam. To ne postoji. Što se tiče socijalne inteligencije, Bože mi oprosti, gomila debila. Znači, gomila debila. I šale, ko mi jedni drugima, što... Znaš, ono, kad psujemo jedni drugi. Sad njima, ja slučajno jednom našem čoveku koji je dugi niz godina u ono, šalimo se, zbližili se. Ja mu kažem, ajde bre, mamu ti, znaš, šalimo da, da, se. Da, da. A on kaže, stvarno ti se sviđa moja mama. Znači, živa istina, čovek je, znaš. Ja kažem, ne, brate, izvini, mi se to tako šalimo dole kod nas, kad se ovo, ne možda mu objasniš. E, veruj mi da većina njih tako razmišlja. Stavljaju nešto, šta im rade, ja to ne znam, ali nažalost to je tako. E, a sad, pošto znamo da su uglavnom sve sekte, oni su svi slatkorečivi kada dođu, kad treba da te uvuku, to... Kako čovek da prepozna, pošto danas ima ih na tone, oni koji idu od vrata do vrata, nude spasenje, knjižice, sve to, kako prepoznati šta je pravo, a šta je u stvari sekta od toga? Pa sve je sekta, jer pazi, nikad ti nijedna zvanična religija neće doći na vrata sa tim pamfletima i sa tom gomilom gluposti.